Ali te uhapsila policija? Jeste, da. Pošto sam jedan dan, ono, više mi je dosadila traka, bicikla, svi ti trenzi, rekao sam sebi, ma idem napolje, istrčit ću po tom parku i stvarno, ono, posle nekih 15 minuta trčanja, hteo sam da izađem na tu ovaj, zadnju kapiju tog parka, mi je tamo me sačekala policija i ono, nije bilo prijatno, pošto su me ispitivali šta, kako, ono, i na kraju sam morao da platim tu neku malu kaznu, oni su me razumeli, međutim, rekli su ono da moraju da zapišu to sve i morao sam da platim kaznu. Ali dobro, stvarno su bili striktni, jer stvarno smo živjeli u tom momentu koji je bio neverovatan, ono, niko to nije očekivao i stvarno samo zato što su bili tako disciplinovani i držali su se dogovora, su prošli dobro u toj koroni.